nema nikog na omegle. Evo je, gdje si haterk? Ček, Sunny, stop. Stop, šta? Ne! Stani, šta je bilo? Što si plakala? Prehlađao se. Fejkuješ, neko te tukao, je li tukao muž? Da. Ergo u zatvoru, ja sam slobodna, možeš doći. Šta radiš, brate? Nismo se vidjeli dugo, besparanje. No hits up, Sunny. Moramo chill. Ne, opušteno, opušteno. E, stvarno, brate, sam ti se uželao. Cringe. A fejkuješ, brate, gle ovo jebat, ja uzao kamen i rekao šta je? Gle ovo. E, ne vidim, sve ti je mutno. Ja drko pet puta, na tebe. Spran se, sorry. Jesam mutan? Mutni od Dunava. Mutant? Jesi nekad bila s mutantom? Oh, cringe. Ja kopiram tebe kao. Šta ima tako si? Ne znam, brate, želeo sam te. Stvarno. Kad ćemo se tući jeboti? Što se mene tiče kad god. Ne, to mi se ga otukli nekad. Ne znam, brate, čudna si jeboti. Što? Ja sam mislio da si samo moja devojka, brate, u stvari ti imaš muža jeboti. Pile moje, ja sam samo jednog čovjeka žena. Šta bre? Pile moje, ti slabo čuješ. Jer su i tebi otišle slušalice. Šta ti je? Šta si konzumirala, brate? Kao preklađena sam. Ja skontam. Prehlađena sam, ozbiljno. Prehlađena sam. Geto, Znaš šta mi je? Ono najgore. Jesi, gdje ti je muž? Što te brigo? Gdje tebi žena? Ne, nije me briga, brate. I plus si se malo raskomotila ovo ono, a? Ja, što da ne? Jebe ga, živiš, brate, taj život malo. Pustila si se? Ja sam uvijek ovako. Tek si sad, brate, skontala šta je pravi život. Najjače, ja kao procinatevitelj života. Ja uzao kamen i rekao šta je. Ne znam, brate, ja sam mislio da si, brate, da si se prolepšala malo, nismo se čuli mjesec dana. Tako, a? Spravo se. Nemoj skip, što skip, čemu? A što si tako prema meni? Pa nije prema tebi. To ne godišem, brate. Brate, razumeš, ja sam te pregledao u oči, sad te gledam dole, kontaš? Nije hejt. Nema slati muža, brate, bez veze. Nemoj. Nego, slušaj, bila sam prehlađena nešto. Sve sam ono, Kenjana, skroz. Znaš na što, mislim, ne smijem da spomenem to, jer će ti ugasiti stream ako stream nešto. Da, nemoj to, dobro. I sam je prošlo bilo, preključe, juče je okej, danas opet krenulo i jebeška. Ja sam se danas kupao kako se zove u jezu. Moramo je tarduva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ti poslala i pevačica jebati. Ti ćeš uskoro krenuti da streamuješ, Kevini. Već ja sam. Pazi, jel ozbiljno? Ozbiljno. Jeme, sprdaš da si... Nije streamo na nečem drugom, ne na YouTube-u, ali napravili su mi danas kanal. Aha, au brat, tebe neko kontroliš. Znači. Tebe neko kontroliš, au, spravam se. Češ da mi zapratiš? Zapratit ću te, slušaj, ja danas bio se kupam na jezeru, uzeo kamen i rekao šta je? Sjetio se mene, a? Ne, spravam se. Bio na jezeru, brate, -5 napolj, ja se kupo jebote. I uzeo kamen i rekao šta je? Jesi se stvarno kupo, brate? Evo, hoću ti pokažem snimak, brate. Ajde, brate. Ko ajde, brate? Ček. A, bilo -5 napolj, ja ne mogu sad da uđem u snimak. Kockar Nemanja, Bačka Palanka. Jebiga. Pogledat ću, gdje mogu da pogledam to? Sutra ću izbaciti to na YouTube-u, ti kamo gledaš na YouTube-u. Uzeo kamen i rekao šta je? Polomio sam. Šta da ću te kupo ne sprdaš, brate? Pa kako nisi? Pa zato ti duvaš nos, brate. Kupo sam, ne, pazi, kad sam došao... Šta me kurve, šta skip jebem li o mamu, šta je? Slušaj, ma to sam ja rekao skip, to kasni mi live 10... Ma ne, nešto. Kasni mi live 10... Kasni mi live 10 minuta, brate, da znaš delay. Ja ušao ovdje u sobu, brate, uzeo kamen i rekao šta je. Kako se zove, brate, upalio klimu, spavao do 12 sa klimom. A došao u 7 kući. Znači ono, ne veruješ, brate, koliko mi je bilo. Dobro, ja palim klimu za grejanje, to je sasvim normalno. Šta ti pričaš? Ima klima i koja greje i koja hladi, dušo moje. A si ti za otucan jebot. Ima klime koja greje i koja hladi, pa moje i greje i hladi. Pa rekao da si palio klimu, brate. Ja sam mislila da će podjeti hladi s obzirom da si bio na hladnom. Jer ne valja odmah da uđeš na toplo, tako? Logički. Alo, ti si opet postala glupa, brate. Čekaj, ti si hladno postala opet glupa.
ova klima i greje i hladi, razumeš? To sam ja tebi rekla, šta ti meni sad to ponavljaš? Pa ti to nisi znao dok ti ja nisam rekao. Ti si rekla da sam... Alo, ti si opet prsla, brate. Ja rekao, došao sam kući, upalio klimu i ti kažeš koju klimu si upalio kad klima hladi. Nisi znala da klima može grejati. Ne, znači, a imaš 50 godina. Ti si, brate, stvarno prsla. 55 napunila, nemoj tako. Pa znao sam da si ostarela, brate. A zato ti voliš mene. Da. Što je matoro, to je slađe. A ovo krenđa. Slušaj, ja jednostavno, brate, ovo ću reći prvi put u životu više nikad. Nemoj, blokirat ću te sobo. A? Šta ćeš reći? Stvarno te gotivim. Nije, fejkuješ sad, preme hejtuješ, sad me gotiviš, sad ovo ono. Je, pa zato što si bio bezobrazan prema meni, ali posle nekih stvari, okej si ti, dečko. A ovo ti krenuo da plačeš, gle ovo. Pff. Ti si usrala mene. Pff. A ovako to. Dobro. E, hoćeš se igramo nečega, da ostavno mi je. Bukvalno cijelo večer mi iskaču neki debili, drkađije, neki umješani kao... Uskoro ću ja krenuti da drk... Sorry. Neću. Znači, neću imati više s tim definitivno da pričam. E, otkad si ti bio onaj dan, svi postali youtuberi ovdje. E, streamujem, znaš ovo, ono, kurva. Ja rekao, molim, koji ti kurac, ono, u fazonu. Ljudi s kojima sam pričala, sa kojima, počela sam pričati, koji mi je kurac. S kojima sam normalno pričala i sve, počela nešto da streamuju i da glumeru. Promenila si dilera, brati, promenila si dilera. Ljudi, lajkujte stream. Lajkujte stream, lajku. Ljudi, idemo do 13.000 lajkova, ajde. Uskoro ću te silovati. Ali nije u nas, u teki doli. Dobre kape, gdje su idio? Ne znam, brat. Ljudi, ovo doniraju. Neko donira 5,5 evra. Neko donira, ja iskuliru ko donira. Hvala ti, brati, na 5,5 evra. Ljubite, brat, X, Green X. Ako je to real. Šta je to, brate? Nova droga. A da, ko tebe ne mora hvala. Čoda BK, znaš ko je to? Čoda Badnja. Jer ima pečenje na Kevin rođendan. Sutra mi Kjela slavi rođendan, brate, puni 70 godina. Lažeš. Da, 70 godina puni. Lažeš. Ozbiljno stareva, brate. Juče je napunila 20 godina, danas 50. Šta je Kevin, brate? Šta? Kao da ja ne znam tvoju Kevin, šta je s tobom? Odakle ti, aj kaži, stani, aj odakle ti znaš moju kevu, aj nemoj, a nemoj da manipulišeš više, brate, znaš kako mi ide na kurac, znači nevjerovatno, odakle znaš ti moju kevu? File moje. Odakle znaš moju kevu, ajde. File moje. Odakle, nećemo pričati o tvojoj mami, neću da pričam o tvojoj mami ovdje. Dobro, aj sad samo skraćeno mi kaži odakle znaš ti moju kevu, zato što mnogo mrzim manipulatore, ajde, odakle. Znam. Odakle. Znam da mrziš manipulatore. Aj, sam mi kažeš odakle, brate, polomit ću ti glavu, ajde. A uprivaj me sutra za nasim. E, sad te stvarno moram skipati. A što? Ne razumijem. Znači ti rekli da ću mu polomiti glavu, znaš šta mi je. Nije fair. Stani, brate, ti si prsla, ti si druže prsla. Kažeš imaš koronu, pušiš cigare, piješ Coca-Colu. Pa koko šta imam? Onde jebe, brate? Šta imam? Kazahstan. Šta sa Kazahstanom? Pa imaš Kazahstan u sebi i sad hoćeš da fejkuješ, brate. Kazahstan? Kažeš imaš pa Kazahstan, imaš Kazahstan, piješ Coca-Colu, pušiš cigare. Koji je grad? Astana? Šta bre? Astana? Brate, ti si prsla, sorry. Ti radiš u Astani, jel? Šta to zudi iza, brate? Djoka. Green donira 5,5 evra. Bravo, bratova. Samo 5,5 evra. Content unije punija više. Brate, popravi taj content. A znam, brate, jebi ga, vraćam se polako, brate, nisam snimao ništa 3 mjeseca. Ja postao nepismen. Nisam streamovao, brate, dugo, nisam snimao dugo dok se to sve vrati, brate, postao sam mnogo ozbiljan. TikTok me vratio u život sprnje, tako da ljudi, opa, ti diraš sise, nema to pravo. Au. Gdje gledaš majku, tijem kako vidiš? Ne, nego mi majica me jebe. Brate, sad mi ovako uguši se bukvalno. Aj, skini da vidimo sise. Aj, skini da vidimo gaći. Hoćeš ti pokričem k? Ne. Evo, sad ću ti pokazat. Skipat ću te odmah. Ne, pokazat ću ti kurac, ajde. Ne, aj, gledaj. Nemoj to da radiš. Da ti pokažem. Nemoj da radiš to. Sprvam se. A nisi petan. A sprvam se. Ajde, stigamo.
A istine, ne, nećemo. Ajde si igramo glavne gradove. Neću to, hoćemo istinu ili izazov. Ne, ajde glavne gradove da vidimo koliko si pametna. Što se bojiš istine? Neću da pričam istine izazov jer te ja ne znam, pričat ćeš gluposti, provaljivat ćeš se. Pet država, pet gradova mi daš. Može? Ajde. I to je to. Ajde. Turkmenistan. Šta Turkmenistan? Koji je glavni grad? Koga boli kura za Turkmenistan, brate? Kad ću ići ja u Turkmenistan, pa razvan... Dobro, Srbija. Turkmenistan, brate, ko je glavni grad Turkmenistana? Koga Srbija. Boli kurac? Beograd. Srbija. Beograd. Lažeš. Ajde. Kaže Turkmenistan. Lažeš, ne vjeri, lažeš. Beograd, aj dalje. Ono je tu dalje, šta kad ne znaš? Aj manipulator, pa neću, šta mi pitaš Turkmenistan, koga boli kura za Turkmenistan, ko će ići u Turkmenistan? Koga boli kura za glavne gradove, brate, ako će neko da uči nešto i da se opismeni, neće brate ovdje. Šta ti je bre? Pa jebi ga, to je zanimljivo, najče. Čoda je kriv, Čoda Banjar je kriv. Češaj. Šta ti je, brate? Ništa se znači. A ko je tu levo tebe? Levo. Neko te kontroliše. Levo. Neko te kontroliše. Da, jasno ti je čovječuljak koji ima ovdje one špagice i onda vidiš sad upravo. Ma realno, brate, popravi taj kontent puni više. Ma šta je ovo izaze donacije pet puta, brate, ne razumijem. E su slabe donacije. Ajde doneraj 500 evra, smeš? Reci mi su slabe donacije. Slabe su, ajde doneraj. Evo sad ćemo donirati. Nemoj se skidat, čekaj. Neće. Tri. Četiri. Nemoj. Ovo ću znaš da sam kreten. Nemoj, neću, nemoj. Krećem. Nemoj. Tri. Zamuti, hoću ozbiljno. Zamutio sam, kao ja zamutio, hoću da gledam. Ti gledaj, ali oni nek ne gledaju. Da, sad. Ma sfejkuješ, ajde. Kao ajde. Može. Pa skini onako u donju. Pa imam majicu ispod. Pa znam, brate, pa šta si ti mislila da nemaš majicu? Nemam majicu, pogled, nemam. Nemoj. Nema majicu, to ti pokazujem čovječ. Nemoj, brate, nemoj. Zamutio sam te, beži. Koliko kad se 20 minuta, druži? Ove, šta sam ti treba reći? Aj, pričaj neku priču, brate. Kad si se oženila? Ja sam se oženila. Da. Da ti pričam jednu priču. Ajde. Koju hoćeš, tužnu, veselu. Pričaj veselu. Veselu. Pušiš cigaru i pričaš priču, pa to nema nigde. Ajde, ja uzeo kamen i rekao šta je? Evo, reći ću nešto za tebe. Nemoj, brate, provaljivat ćeš se opet, znači opet se provaljivaš. Ako mi otevaš jednu pesmu, da vidim, ti si iz Vranja, ako ne znaš ovu pesmu, onda si me razočarao. Pesme ne mogu pevati, smijat će mi se ljudi. Ajde, vodi me na pao. X-Grengos, kane, kane, sora! 1000 evra donacije. Kako da ne? 5,5 evra donira, brate, X-Gamer opet. X-Gamer, brate, ja ne znam da li su ovo iste donacije, promeni donaciju, brate. Ne vjerujem. Ti kao doniraš. Jone. Čekaj, stani, slušaj, aj čekaj, stani, brate, aj pričaj veselu priču za mene. Nastavu pesmu, vozi me na pao. Ne mogu pevati zato što prebledeo sam, nije mi dobro i promenio sam glas. Brate, ali ti si na poslu, ovo ti je posao, ti to radiš, moraš. Ko kaže da moram? Ja uzeo kamen i rekao šta je, to je moj posao. Šta je? Upalo ti gaće, upalo ti jedan gaće poskače. Ja uzeo kamen i rekao šta je. Ta fora, kje meni. Ja uzao kamen i rekao šta je? Šta je? Evo da ti ispričam neku priču. Gledam ja na Omegle, budala ko budala. I naleti neki lik. Kaže mi nešto, ja ga skuliram. Naleti drugi lik i tako treći i četvrti. Je li istina ti mene tražiš ovdje? Da. Ja sam se toliko uželao. Da, bukvalno, brati. I to sam te nazvao hejterka. Evo, ja ću tebi reći, ja sam se tebi želio. O, krinča, ja se naježi, hoću da pobegnem odavde. Digni se, jebote, ne vidim ti, ne ovako si malo. Sam se. Jebi ga, mladci, ide to. Jebi ga, digne se pa se spusti. Upravljator je gubio. A, malo sam ostario, jesi skontala sam ostario, brati? Nisi, ali izgleda si sjebo kosu, čim nosiš tu kapicu. Ma, sjebo sam neko kosu, brate. Ne veruješ, danas sam bukvalno smrdao, brate. Smrdao. Znaš da ovo neće biti zanimljivo ljudima? Šta? Znaš da ovo neće ljudima biti zanimljivo što ti sad radimo? Pa znam, moramo se hejtovati sutra. Sutra te nalazim i hejtujem. E, ne mogu sutra. Što? Idem da se porodim. Ozbiljno? Mislim. Da idem, kako, ajde nazovi dete Bojron. Bojron.
Gurum, aj, aj rodi to sad ti je dete, dobro jutro. Aj, aj rodi sad dete, aj rodi ga ovdje na streamu, da ga vidimo. Aj ga ti napravi sad. 11 evra donira, x grenu. Ah, raste, polako, dobro je, raste. Vidiš i 10, donacija nam raste. Hvala, aj rodi dete na streamu sad. Aj rodi ga, besparnje, izvadi ga iz stomaka. Mogu samo minđušu da ti izvadim. Slušaj, brate, stavi ruku, hvati ga za nogi i vadi ga, da ga vidimo. I ako je loše, vrati ga, brate, ne krasti još. Ne smijem, zato što puno liči na tebe. Nije to moje dete. Tako, a? Nije. Nije, nije to, tako? Nije to moje dete. Šalim se, bre, šalim se. Ne, neću da se spredam na taj način. Ajde, brate, ne gali nešto da se zajebamo. Aj, štiki, brate. Brat. Smo se pomirili, sve nekako nezgodno, ne možemo... Da, moramo se hejtovati, slušaj, od sutra se hejtujem. Exotic Carlos se subscribe-o, hvala ti, brate. E, da ti posavetujem nešto. Uzmi micelarnu vodu. Treba ti. Ja uzmeo kamen i rekao šta je? Ko je to? Alo, ko je to? Ko je izbacio tu foru, brate? Ja uzmeo kamen i rekao šta je? Neka baba na TikToku, ja mislim. Imaš TikTok? Imam. Mm. A, skupio, ja sam, skupio sam 180.000 pratilaca za mjesec dana. To je za 15 dana. Jel' mnogo? To, brate, svaka čast, čestitam. Znači, pokirao sam TikTok, brate. E, ako ikad dobijem dete, zvaće se Stefan. I ja uzeo kamen i rekao šta je? Ej, a gdje ti taj kamen, pokaži mi ga. Ja uzeo kamen i rekao šta je, gdje je kamen, brat? Vidi, opet mi se zamuti kameru, o, stunti, jedan, treći put već menjam internet. Ovo, evo ga kamen, brat. Brate, ali obriš malo kameru, ne vidim. Jel ti ovo dovoljno? Ne vidim ništa. Sve ti tačkice su se pojavile nešto. A, opa, puće mi stream, verovatno, ljudi. Puće mi stream. Da, puće mi stream, ljudi.